Slađa Delibašić i Đole Đugani pre više od dve decenije stavili su tačku na brak. Ostali su u dobrim odnosima, a pevačica je svojevremeno rastanku govorila sa setom i priznala da je možda pogrešila. Nekada kažem da sam brzo i ishitreno napravila taj razvod. Brzopleta sam, kod mene nema strpljenja. U svemu sam ili najbolji ili najgore, nema sredine. Mislim da meni Bog nije otvorio vrata u pogledu ljubavi da me stavio na razne iskušenja. Bila sam sa partnerima na kraju uvek nešto iskrsne, rekla je Delibašićeva jednom prilikom, dok se Đole sve do sada na ovu temu nije oglašavao. Denser je sada otvorio dušu i otkrio da je taj period za njega bio jako bolan. Veoma teško sam podnao razvod. Prvi put u životu nisam znao da se snađem. Kada smo gradili kuću u kojoj sada živi Slađa, pravio sam dva sprata, veliko dvorište. Zamišljio sam da ću u tom nekom delu, kada budem deda, peći roštir. Video sam unapred ceo život s njom, zamišljio unuke. I odjednom kraj. Bio sam izgubljen, nisam znao kako dalje, rekao je Đole u dokumentarnom filmu Život i scena, kada je priznao da je išao kao psihijatra. Molio sam Slađu da sednemo, pričamo i vidimo u čemu je problem. Čak sam išao kao psihijatra, tražio sam stručno mišljenje. Zvao sam je da zajedno odemo na razgovor i vidimo kako ćemo da se ponašamo u novoj situaciji i prema deci, jer nisam znao kako. Ona me je tada puna sebe pogledala i rekla, ti treba da ideš kao psihijatra. Jedno sam uspio da je odvedem, ali njoj se to nije dopalo. Ispričao je Đugani i naglasio da je Slađa kriva za razvod. U periodu razvoda mnogo sam je štedio u medijima i dobio po leđima. Nisam ja taj zbog koga se desio razvod, nego ona. Slađa nije mogla da se snađe sa popularnošću i novcem. Nismo mi imali mnogo, ali za nju su se tada zakačile neke sponzoruše, drugačijeg načina života i neki muškarci koji su hteli za sebi i obećavali svašta, kazuje Đole Đugani i otkrio koji trenutak je bio presudan. Ona se pogubila i počela da traži od mene više slobode nego što supruga i majka dvoje dece treba da ima. Recimo da sa drugaricama izlazi do 2 sata noću, a da ja sedim kod kući i čekam je. To je bio jedan od njenih uslova. Meni to nije odgovaralo i rekao sam joj, ajde lepo da završimo sa svim tim. Slađa ovog puta nije želala pretjerano da se osvrće na prošlost, već je kratko odgovorila da joj je najbitnije da njena porodica zna istinu. Njegov intervju i njegove žalopojke me ne zanimaju. Nemam potrebu da bilo što objašnjujem. Sve što je rekao, neka bude tako, ja ću da ćutim. Ne mogu da se bavim pričom od pre 22 godine. Moj najbliži, ja znamo najbolje šta je bilo. To mi je bitno, da moj otac, brat i deca znamo šta se sve tada dešavalo, rekli Slađa za medije.